Dobro jutro, dobri ljudi, mentalno razgibavanje u ciljnoj ravnini. Počeli smo odbrojavanje, od danas je 10-9, pa još dakle dve sedmice se družimo i pričamo. Posle idemo na odmor, mislim idemo na odmor što se tiče programa, a većina drugih stvari teško da će moći na odmor. Više nego dinamično i uzbudljivo, Srđa stigao sa puta iz, za mol da kažem, bratske nam Hrvatske. Bože me, prosti, nemoj, molim za malo. Te, hoćeš odmah da završiš u spot na TV Informeru. Joj, dobro je da si se vratio iz te ponoševe zemlje, živ i zdrav. Brinuo sam za tebe. To sam teo da kažem. Zdravku su preneli ovi njegovi pozdrave. Ovaj, bok, gledatelji, bok, bok. Pominju li Brnabićkovi njeni? Smora. Odrekli su. Kaže, nosi je kući. Izmite, nećete se pokajati. Za kako? Pa pokajali smo se, čekaj, ali ona više tu ne dolazi. Da, da. Pa dolazi, dolazi. Redovna je, znaš da je redovna. Ovaj. Yes. Je, vi ga malo dosunča jaja, ti kažem, ode se na more. Hvala Bogu, sunce je konačno. Konačno, razumeš, i to D vitamin i dobro je, i svi ćemo biti veseliji. Šta nam rade naši purgeri? Jaoj, brate, vidi, nisu samo purgeri bili, purgeri su ovi čije su porodice bar pet generacija u Rikverc iz Zagreba, znači purgeri je ono, stari Zagrepčani. Tu je bilo burazeru, slavonaca, dalmatinaca, ovoga onoga, super druženje među nama kolegama, da ne pričam, divna publika, dve večeri headliners festivala, maltene sve rasprodato. Imali smo ovaj fantastičnu publiku, obe večeri skoro dva sata smijeha i razonode, sve puno. I ono što me posebno iznenadilo, ovo drugo večer kad sam ja nastupao, mnogo ljudi je prišlo da kaže, joj frende, gledamo vas svako jutro, e, vi ste mi jutarnji ritual, e, mi vas gledamo, tako da sam baš prijatno iznenađen i pozdrav za sve naše gledaoce, gledatelje i gledateljke ovaj, iz drage nam Hrvatske, smem da kažem. Sad si mi rekao u šminkernici, očekivao si da bude dobro, ali da toliko ljudi gleda razgibavanje, baš iznenađujuće. Da, baš sam se iznenadio, kao prenosim ti pozdrave, brate, traže razgibavaču, ja kažem, ljudi, ja nemam veze, ja poručit, ne znam, dono bi vam da ste rekli. Da, znači. Da, da. Tako da je ovaj, divno, neki su kaže, e, pišemo, ne čitate poruke, rekao, to je boljka naša, ne čitamo koliko sve. Koliko stignemo, da, veliki, eto, da. Pozdrav za sve. Ali, vas, hvala na tolikoj fino, podršci. Fino, rasterećeno, razumeš, nema nikakve mržnje, nikakve, ništa nismo, bar mi nismo naleteli na to. Tu je bila ekipa ovih komičara, neki su i gostovali ovde, osim Srki Olman, Andrija Dabanovića, mi smo zajedno došli. Tu je bio naš Goran Vinčić, Vinča, ovaj, Lutko Struja, Peđa Bajović je bio s nama, posle smo se družili, Ivan Šarić, kolega koji je to sve i organizovao, Milina jedna ove kolege iz Slovenije, Ranko Babić i Denis Avdić. Nisu baš pravi Slovenci, znaš, Denis Avdić i Ranko Babić, baš ej, ne zvuči. Pa, ovaj, to je, ali, da, ali, da, da. To je ono, kličem se Suljo, znaš, to je to. Ili kako onaj Albanac, odakle si, ti si... Iz Domžala. Da, Mare, tu sam pričao, na letovanju u Egiptu sam upoznao ovaj, na plaži pored nas i kaže, momak, odakle ste, rekao, iz Beograda, ti, brate, iz Slovenije. Iz Slovenije? Da. Baš si rođen u Sloveniji? Pa, u Sloveniji. A odakle si iz Slovenije? Iz Domžala. Rođen si u Domžalama, pa ne znam na Kosovu sam rođen. A, pa tako reci, zemljače je. Šta pa se femkaš? Da, pa to mi odgovara. Da, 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 ja ne, sam imao slične iskustva kada negde naletim na Albance sa Kosova i oni od nas imaju neku vrstu to zenta. Da, da, da. Recimo, jednom sam s porodicom bio na plaži u Grčkoj. Kos, ostrvo. I tu smo sedeli jedan dan smo bili na tom ostrvu i čovek, kafić, naleteli smo prosto i on dođe, čuje srpski i sad krećemo u komunikaciju, ali on nekako sve vreme to malo, ne. To je to, nisam ja. Ne, ne. Pa odakle... To da te se ne tiče. Da se te se ne tiče, odakle. Ali nema razloga. I kako to kreće, pa odakle si ba i onda Đakovica. Pa ne. Kaži da si, brate, iz Đakovice. Šta misliš da ću da te napadnem s kamom, ovde si normalan. Rukama ću da te zadavim. Da, e, onda, a onda, kad se to otvorilo, o, zemljak, onda je već bilo, može sve, evo i za ležaljka, i za dete da se igra, evo i sladoled za dž, i, znaš, mislim... Vidi, isto sam, u Makedoniji sam dečko koji radi u hotelu, ono, noćni čuvar, portir, ja se vratio s nastupa i sad, ono, delimo pljugu ispred tu, ovaj, apartmana, sedimo i kao, dakle, si oni isto s Kosova. I sad njemu je bilo malo, jel, da ti kažem, ja Srbe
volim, meni komšija Srbije. Da, da, sve tako, jeste. Pa idemo na slavu kod njih redom. Rekao, dobro, bre, brate, nisam ja došao ovde... Da vodim politiku, na odmoru smo, po Bogu. Ne, sad, kao da ću ja da kažem, a šta si išao da bereš pečurke? Te šljepnem pod dupe to sad. Pa to mislim, ono, ko bere pečurke, ćelava mu keva, ili šta je rekao, već kultivo. Da, da, jeste. Tata ti kriminalac. Tata ti kriminalac, sad ćemo šta je sve rekao, genijalno. Znaš, tako da malo, kad kreneš sa tim, tako i... Jeste, i sad, da, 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 mi u stvari zapravo se ne poznajemo uopšte, tu smo, jela, a stalno u tim nekim rovovima, umjesto da sednemo za sto, da razgovaramo, i čim sednemo za sto, sve to ide drugačije. Isto tako jednom sećam se, 2008. isto smo bili na moru, na Krfu, i jedan Albanac sa Kosova nas je ugostio, slučajno smo upali u njegov restoran, on nas je, druže, tako tu ugostio da mi nismo gledali ni koliko jedemo, ni koliko pijemo, odrao nas je, ali nas je toliko kupio, o tom sam vam, izvolite, pa isto sve... On je ugostitelj, on nije Albanac, on je ugostitelj, kapiraš, on gleda... Ali sve je krenulo isto tim, ja volim Srbe, mi živeli uvek zajedno, znam, nema... A onda... Sa starog oslobodioca, stara dobra rakija, dolazeš već Šveđani, kao mi smo Šveđani. I toliko su bili preljubazni da smo se mi opustili, znaš, onako, daj, sve redom, ono stvarao sve domaćinski lepo kad je stigao račun, a u zemljak odra nas. Da, da. Tako da jeste, tu postoji ta neka rapa. A imao sam i ovo iskustvo, pre jedno, boga mi sad već 7-8 godina, opet u Zagrebu, Peđa Bajović je vodio je neki program, regionalno-balkansko nešto preko dana, nalazimo se posle u nekom kafiću i tu je neka ekipica pred kojom je on to nastupao, vodio, šta je radio. Devojka je Albanka iz Mitrovice Južne, jel? Mi smo komunicirali na englesko. Da. Ja ne znam da li ona zna srpski. Pa ove nove generacije verovatno već slabije. Ali nije mi djelovalo da zna, ne znam, moguće, znaš, možda je ono davno otišla negde odakle. Pa vidi, rad završen pre 23 godine, 24, jel, u 24... Dakle, to je već, zamisli sad, čovjek od 24 godine, ozbiljan mlad čovjek, završio fakultet već i počeo da radi, možda već i on ima svoju porodicu, dakle, a rođen je, dakle, kad je stao rat, pa ja verujem da te nove generacije onda ne znaju, ovi stariji normalno su znali. Njih dijeli taj jedan most, je li tako? Tako je. Tako je. E sad, možda ima i tih koji neće prosto da pričaju srpski, šta znam sad. Kažem, nisam prosto insistirao na bilo čemu, bilo mi je smešno kao stani. Ja čak mislim da je taj deo manje bitan. Kako god se sporazumevamo, ajde, sve u redu. Dobro je dok pričamo, jel? Bitno je da pričamo, jeste. Za razliku od tebe koji si imao tako lep i zanimljiv vikend, ja sam preležao vikend. U petak sam konačno uveče dolijao. Moja naslednica i ja smo izmenjali virus, malo ona meni, malo ja njoj. Videli ste da sam balavio cele prošle sedmice i ona se, dete, isto tako vukla, malo joj bolje. I onda ja u petak, noć, 38 koma. A to je ovaj virus što se vraća, to sam, ono, podmukli. Što bi rekao Zdravko Mamić, mučko đubre od virusa, proklet bio. Jeste. Prljav si, smrdiš, ne znaš se ni oprat. Tako je, viruse. I onda odjednom, mada i ja sam već, druže. Temperatura, da. Iscrpljam. Pričam sa ovim mojim drugarom, doktorom, kažem, pa ne može, čoveče, pa ne može. Svaki dan od 7 ujutru do 9 uveče, pa i u autu menjaš ulje, vodu, voziš ga na servis. Tako i čovek. Kažeš, pa menjam ja čarape, gaće, ali ne, nije dovoljno. A onda mi kaže, znači, moraš da se... Prehlada, čoveče, mora se preleži, ja kažem. E, moj doktor, kad? Nemam ti kad da preležim. A on otprilike u fazonu. Dobro, Mari, izvini, zaboravaj se. A on, koji ima 40 pacijenata dnevno i ne zna, čovjek ono, štancuje kao na kasi u prodavnici, izbacuje samo, ja kažem, šta ja tebi da se žalim? Jel imaš ti kada odležiš prehladu? Kaže on, nemoj me ništa. Ne, ali ja sam doktor. On zna kako to sam sebi da popravi. Tako da ovaj pad imuniteta i taj, vidiš, virus jeste. Tako da sad ja sam onda... Ležao. Vozi na felni, nemamo vremena. Jao, i sve kontam, kako sada me bre omlati još 10 epizoda, protest sutra. I onda sam sve naravno gledao preko televizije, pratio sam sve šta se dešalo. Jao, što je glupo gledati protest sa televizije. Da. O, majko rođena,
Jako me je grizla savest, prvo što u subotu sam u krevetu i što ne mogu. Burazer me zove, kaže, lezi. Mene uvatilo nešto u to doba, to je dan kad smo imali nastup, rekao, nešto bi da, blokirao sam lift u hotelu, nisu mogli neki sati da se ispuste i to je to. I još sam bio u fazonu, ajde kad sam već ovako zaglavio, ajde sad da ispratim, pošto će biti i Niš, Kragujevac i Novi Sad, pa mi je to sve važno da vidim. I uživao sam gledajući sve. Ja, pošto nisam bio tu, reci mi masovnost, kako to? Super je bilo. Super je bilo i u Beogradu. Nešto manje ljudi u Beogradu, međutim nije to mnogo manje nego što inače bude. Ali moramo da uzmemo u obzir da smo sad imali još tri grada i da sigurno mnogi ljudi koji su nam dolazili iz Novog Sada, Kragujevca, Niša i onih mesta oko su ostali u svojim gradovima. Kragujevac je bio jako lep. Video sam da su procene da je to par hiljada ljudi, za Kragujevac to je sasvim u redu. Uostalom, to je dovoljna brojnost da se uradi ono što je bio plan, a to je da se blokiraju određene saobraćajnice. Što se tiče Novog Sada, vidim da Novosađani kažu da mnogo dugo nisu imali tako veliki skup. Neki čak pominju ono 2000-te da nije bilo toliko. Imamo naravno i snimke, puštaćemo. I u Nišu je bilo isto jako lepo. Ja mislim da je ovo dobar put da se decentralizacija protesta radi i najavljeno je da će sljedećeg vikenda biti desetak gradova, još desetak. Dobro. Pored ovih, ja mislim da je ovo dobar put da se ide ka tome da zapravo svako svoj grad blokira u jednom trenutku, svi u isto vreme. 3 sata je to sad bilo, a onda ćemo poslije da vidimo ako blokada, ne znam, 15, 20, 50 gradova u isto vreme ne dozove ove ljude pameti, onda vidjet ćemo dalje. Čuo sam nešto, bilo je nekih pritužbi, malo se narod buni da im nije dovoljno radikalno, kao da se pojača to malo. Jeste, ima ljudi koji kažu, dobro, šta je tu sad radikalizacija. Ok, možda to ne deluje da je mnogo otišlo koraka napred, ali sama činjenica da smo sad imali u 4 grada proteste je u isto vreme je već neki pomak. E sad, ono što se ja slažem sa nekim ljudima, da sad mora se napravi jedan ozbiljan korak napred. U kom smislu? Ja, iskreno da budem ok, govori, bina, sve je to meni super, ali taj deo smo nekako rešili. Bila je ta velika ruta zakazana, pa je onda skraćeno da se ide od Skupštine Kneza Miloša odmah na most. Ja bih to pravo da ti kažem, još skratio. Ispred vlade se nađemo, pročitaju se zahtevi i blokada. Nema šta da se priča, nema šta mnogo da hodamo, troši se narodna energija. Došli smo da nešto uradimo, aj to uradimo i onda idemo dalje. To bi trebalo svakako, jer ništa oni neće da nam ispune. Ne, koliko sam razumeo, tu je odnos još gori. I ne uzbuđuju se mnogo zbog ovoga kako sad ide. Vidim, Đuka kaže, opada je brojnost protesta. Pala ti kos. Prvo, ne opada brojnost. Ti kad pogledaš koji je to broj ljudi bio u ta 4 grada, ništa to nije. E sad, dakle, da li tu sad treba ići dalje? Treba ići dalje, to je jedna stvar. Druga stvar, sad kad sam imao priliku da to gledam prvi put ovako preko TV-a, malo mora organizacija biti ozbiljnija. Ne bi ja da kritikujem. Pa dobro, ne mislim da je to neka kritika, nego čisto mora da se nešto... Ne, saglasan sam, tu imam još neke tako stvari koje... Ajde, pa vidi, ne vredi, pa mi za razliku od ovih Vučićevih mi mislimo i treba da iznosimo. Znam, nego znaš, to je tek ono Bambi na ledu, da ajde malo, znaš, evo... Dakle, imali smo situaciju da je narod krenuo od Skupštine do Kneza Miloša i onda u jednom trenutku kad se izašlo na autoput, jedna ekipa je otišla desno ka Gazeli, druga levo ka autokomandi i onda se ekipa rasula. I onda je ta slika izgledala jako tužno, gdje je ono 20, 30, 50 ljudi po nekim delovima šeta, ovamo jedna veća grupa i tako dalje. Dakle, meni se čini da malo poslanici opozicije koji su u redu slonili se da puste građane, da građani pre svega tu govore, ali nekako sad mnogo ste u narodu, čini mi se ko da napred, nema ko da kaže idemo levo, idemo desno. Ok, vode ovi studenti i tako dalje, sve je to super, ali mora malo više kako da se onoliki narod i puna Kneza Miloša ulica, onda se to odjednom pred most raspadne.
Prvo, i sama Žaklina Tatalović kaže, mislim da je Pavla Grbović je pitala, kaže što je ovako ispalo, ovo sad možda bude opasno. Jer mi, ako izlazimo da blokiramo autoput, onda tu nema šetkamo se. Onda idemo grupno, izlazimo i to radimo. Iskreno ti kažem, moje mišljenje je da ove ljude možda osveste samo neke blokade. I to blokade koje su malo duže, da se to pomera za po sat. A ako se to radi, nema potrebe da vučete ljude da šetaju 100 km. Već smo ubili dosta kilometara, puno šetnje. Ajmo akcija. Nešto konkretnije. Nešto konkretnije, da. To je, ja mislim, neka pozitivna kritika. Čisto, eto, kažem, malo mi fali taj deo. U redu, građanski su protesti, sve je to super. Super što ste skratili broj govornika. Smiljan Banjac je vodio program i moj drugar i kolega. I kaže čovjek, od sljedeće nedelje, ako se to ne ispuni, nema više šta bina i nema više govori. Ne vidim razloga. Mislim, sve smo rekli. Ljudi. Lepo je i meni posebno to negde i prija, a najviše mi pogodi kad se obraćaju ove žrtve režima. Sad je bio ovaj čovjek Rudar koji je pričao kako su mu kolege nastradali. Tako. Imali smo razne stvari, ja čujemo od nekih divnih ljudi koji su zaista žrtve ovog režima i čini mi se da smo čuli sve i da nam je svima sve jasno. I ja lično mislim da nema više razloga, kažem, da se mnogo hoda, nego ako smo došli na tih nekoliko sati, da nešto odradimo. Jer vidi, blokada autoputa koja treba potraje 2-3 sata, sama po sebi je već dovoljno trošenje energije. Dobro je što su organizatori reagovali, recimo, pa su promenili rutu, slušaju građane, to je napredak da opozicija sluša i šta ljudi kažu, odnosno neka prethodna vremena, ali mora malo liderstva tu da se pokaže u samoj organizaciji i u nekoj odlučnosti. Znači, vi sad kažete, ok, idemo da blokiramo i onda idete vas 21. Da blokira poslanika. A onda mi svi za vama. Bravo. To tako ide. Bravo. Ne morate vi da vodite u smislu da pričate, ali vi idete prvi, vi izlazite i kažete, aha, odavde do autokomande blok. Kad smo kod poslanika, čitam jutros da je uhapšena profesorka Biljana Stojković sinoć. I kao, ok, puštena je jutros. Zbog pisanja grafita, koliko sam ja uspio da vidim, ili šta? Skupštini. Sad, koliko god da sam ja na strani, da je to meni, ono, da sam, kako da kažem, navijački nastrojen, nije mi šaranje grafita nešto, znaš... Nešto misliš... Nije mi nešto... Pa šta ima da šaramo grafite, čoveče? Šaranje grafita i nije dozvoljeno, tako? Ne znam gde je to... Možete komunalno ti piše, ne znam, kaznu, ne znam da možete privede, ako ne možete šarati grafit. Znaš, i to mi je malo, daj, mani se grafita, ajmo nešto... Ajmo nešto konkretno. Konkretno, jel? Ja sam s tobom, druže, potpuno saglasan. Dakle, ne u smislu konkretno, ajmo sad... Žena je pametna, ima... ono, gomilu super stvari, ovo nije dobra ideja. Da, šaramo grafite. Nemoj šaramo grafite, saglasan sam. Ne vidim šta... Dođe policija i kao, čekaj, šaraš grafite. Ne znam, to je maltretiranje, naravno da su oni znali koga privode, znači nije... Jest. Deca se igrala, pa ne znam. Pa namestila se lepo prilika, ono, da se i taj deo odradi. Prosto, ne treba im davati džebanu u ruke. Ali, da, vidiš da i ti i ja negde to vidimo isto ili slično. To bi trebalo prosto da vidimo sad šta i kako dalje. Ovaj deo smo završili, mitingovanja neće, niti planiraju da nam ispune bilo koji zahtev. Tako da onda sad razmislite dobro šta dalje. Eto, to je neka ideja. Dobro, divno, vidi, videli smo juče. A što se tiče, opet ovo se ništa ne odnosi na građane. Građani svoje odrađuju bez greške. I sad je u Beogradu sve opet bilo jako lepo. Naravno, malo kasnije počinje skup, pa onda ovi slikaju u 6.10, 6.15, pa onda to znaš već kako. Dobro, to je jedno opštenarodne veselje. Ali što se građana tiče, građani svoje odrađuju maksimalno i sad samo tu energiju i tu želju koju ljudi imaju treba usmeriti na stvari koje mogu da nešto promene. Da li si video novi spot protiv šetnji? Nisam. Nisi. Pa bilo je, sinoć sam ispratio kad sam došao iz Zagreba na nekom portalu, na novoj, neko je okačio, valjda sa Instagrama, loš je snimak, jezivo, izgleda opet neka mračna muzika, evo ko vas šeta, ne dozvolite da reci ne novom 5. oktobru. A ko su glumci? Autori.
Pa ne, ono, Bjelogrlić, Milan Marić, ne pa znam. Opet? Znači, da, da, da. Onako, deluje kao neki trailer za film, razumiješ, kad gledaš. Ne znam koga još tu ima, sitno je to meni bilo da gledam, ali je suština, znaš, kao reci ne novom 5. oktobru. Pa da, oni su protiv toga, pa oni to i ne kriju, pa Vučić sam kaže da je to ono najgori datum u novijoj srpskoj istoriji. Šljepni me po bulji. Prema tome, ajmo malo pre nego što pređemo na konferenciju za narod, kako rekoše, 313. u 395 dana ili u 385 dana. Ludilo mozga. Ko Đoković nedelja na prvom mestu. Bukvalno. Idemo na 400. Obara rekorde, ali aj pre toga malo da vidimo kakvi ste bili divni vi svi koji ste bili na ovim protestima. Hvala vam što ste me zamenili tamo, kaže doktor. A sutra su protesti, kaže, čoveče, na protestima ima ko da te menja, u emisiji nema, lezi, nećeš moći da progovoriš u ponedeljak, tako da, eto, ali kažem, baš mi je to bilo nešto teško i dosadno Štamare, gledajući. Baš, piše ti se opravdani kao i meni, valjda, izostanak, tu smo, brate, nećemo. Jeste, i to sad jednostavno bit će tako, neki će ljudi dolaziti, sad će neki ljudi na more i treba da idu na more, da se ljudi odmore. Neću da idem na more. Da će hoću da se vrate, imaćemo tu priču i s morem. Ajmo da imamo kako je lepa slika bila u ulici Kneza Miloša, negde na početku šetnje. Jel imamo neki ton ovdje ili nemamo? Ja mislim da nemamo. Dobro, da, ovo je iz Žeksovog drona. Šalim se. I, inače, dok gledamo ove divne kadrove, samo da vam kažem da sam pratio i šta se dešava na Pinku. Ni reč o protestima. Na Happy-u, ni reč o protestima. U Pinkovom dnevniku čak je otprilike veselki održanje ponovo protest opozicije. Skupili se kod kneza, kod skupštine, išli Kneza Miloša. Kraj vesti. Zanimljivo, da, bez jedne dodatne reči. Čekaj, ništa specijalna emisija, ništa gosti u studiju, ništa Krlo Vučićević. Ni danas pljunu, ni jedno. Sad su izabrali drugu taktiku, brane se ćutanjem. A, da, da, ko Milošević. Tako je. Ja vas ne primećujem. Čak, hvala, čak i predsjednik Srpske radikalne stranke juče ne reče ni slova. U hit tweetu. Ne. Gledao sam ga malo. Nije to predsjednik Srpske radikalne stranke. E, moj druže, ali ti naivan. Šta bi ti, Srđane, rekao ovako da vidiš ovog visokog sa naočarima? Koju on stranku vodi? Pa neku umereno desno, neku, ne znam, liberalno... E, moj Srđane... Liberalno četničku neku. Kako si naivan. A on je radikal. Da li je učio moguće? Je od ovog sve. Sad je meni jasno. A i ovaj u hit tweetu, gledam ga, izgleda kao da je pojeo šešelj ovog Vučića. Ja nisam mogao to da gledam. Bilo mi je dosta. Svašta sam gledao za vikend, deću, rekao, još šešelja. Je, ma, vijas, malo je, da, nije sve, za probavu dobro. Nije ovo, dobro. Prespavanje pogotovo, posle, imaš košmare. Posle svega, jeste. Dakle, bilo je super što se tiče Beograda. E, sad imam tu, naravno, i nekih lepih snimaka iz ostalih mesta gde su bili protesti. Ajmo da vidimo, recimo, Niš. Evo, kako je Niš izgledao. O, bravo. O, lepo ovo izgleda. Mnogo dobro bilo. Mnogo dobro i dosta ljudi. Naravno, južnjaci temperamentni, a, još onako, znaš, kod njih je to malo sve. Nišlije su. Bravo, hvala. Bravo, nišlije. I da, da, i ovaj, sjajni su bili. Evo da vidimo sad, recimo... Kragujevac. Ovo je sad Novi Sad, Novi Odmah. Ajmo da vidimo malo Novi Odmah kako je izgledao. To je kad je počela šetnja. Je li ono Nenad Čanak? Nije. Njega nema, čini mi se, ovim protestima. Vidi koliko NATO plaćenika, agresivnih fašista. Lešinara i hijena. I mladih devojaka. To da, to je ovaj... Zavedenih. Kao kaže jedan naš kolega, najbolje su ribe na protestu. Sergej, da. Znam da će da uspe, vidim dolaze dobre ribe. Tako je. I upravo je Sergej, upravo je Sergej i to se odnosi, ja mogu slobodno, Srđane, gledajući sad ovaj, sve ovo što je bilo. Kaća kad je čula dobre ribe, odmah ulazi. Odmah je ušla da vidi, da, ko je zove. Da, kao, molim, Kaća, znaš. Mi smo. Dobro, treba imati samopouzdanje. Kako da ne, druže, bez toga ništa. Nikad niko nije rekao da sam dobra riba. Ej, bre. Malo sam, znaš. Za duše i ja kad pogledam, da. A pazi, za tebe mi je čudno tek. Da nisam riba. Pa misli.
Ja znam ti kad ono štikle 12-ica, znaš, ko bi ti odoleo. Ajmo da... Imam ja tu još neke. Dobro. Ide, znam, ja znam. Ajmo da vidimo ovaj, Kragujevac, što kaže Sloba Georgijev, u mirovnom pokretu. Da, ovo je jedan mirovni pokret koji mi imamo. Evo da imamo malo naše Kragujevčane. Ovdje ima ljudi, vidiš. Da, da. No je. Kažem ti, gospodin Gubač koji broji, jel, čovek reče da je to oko 3000, ne, kaže za Kragujevac, to je ozbiljna brojka za prvi protest. Inače vidim da i oni sad ljudi se još tamo uvežbavaju i oni su dosta dugo šetali u Novom Sadu, naročito. Dakle, skraćujte te rute. Da, da. Lepo je to druženje, hoće narod da se druži. Družit ćemo se i tamo gde smo. I ono što je dobar predlog jeste kad dođemo na blokadu, ja bih pre tamo neki program pravio, nego to sad ispred skupštine. Da, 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 bravo, Mare. Tamo neka neko priča. Slušajte, Mare, Tamare je organizovao žurke i to dobre, zna čovek. Prema tome, proteste. I proteste. Tako da nema tako ovaj... Je, treba, tako je, neki program, tu je program. Jeste. Inače, se Boris Tadić požalio kod naših kolega, ne mogu setiti više u kojoj emisiji bio, svašta sam gledao, požalio, kod Danila, da, požalio se kako njegova stranka ne učestvuje u organizaciji protesta. I još neke organizacije su rekli da ne učestvuju u organizaciji protesta, ali konkretno Boris Tadić je rekao da su oni ponudili, međutim da im je rečeno ne, ovo organizuje parlamentarna opozicija i za sad je to tako. To ga malo... Znaš, kao, pa nisi se, prešao cenzus, jel to? Kao, bori se, znam. Ne, ali zaista... Zvao bi te ja unutra, ali... Sad se postavlja pitanje da li bi trebalo to malo proširiti. Mi imamo neke organizacije van parlamentarne koje nisu tu, recimo, Kreni, promeni. Bravo. Pa čekajte, imate ljude koji imaju direktno iskustvo u blokadama i rezultat iz tih blokada. Dakle, imaju know-how. Imate, evo, SDS Borisa Tadića, tu je Srce, novoosnovana stranka. Dakle, čestitamo Srce, iz pokreta ste prešli u stranku, želimo vam sve najbolje. Tu su oni. Tu ima još nekih nevladinih organizacija, pretpostavljam nekih ekoloških pokreta. Ima ekostraža, ima, mislim, ljudi koji su tako je na ulici, koji idu, vidi i Kreni promeni stalno kad god poziva na proteste, ne organizujemo, ali podržavamo, dolazimo, tu smo. Ja se svaki put pitam kad ćete ih pozvati da organizuju, zajedno sa vama. Višak kreative društvo nije na odmet. Tako je, moramo društvo da menjamo, ne samo vlast. Znači, društvo iz korena, to... Ako smo celu ovu priču proširili na to, da nije bitno ko tamo iz koje stranke dolazi, zaista nije bitno. Niko nikog ne pita ko iz koje stranke, ni se o tome, čini mi se, igde vodi priča na tim protestima. Dakle, evo jedan čovjek, sad sam gledao, kaže ja sam desničar. I samo da vam kažem, dođite ovde, ovo nema veze, evo i mojim desničarima da kažem. Tako reče čovjek u kameru N1. Prema tome, tu treba da budu svi koji žele da budu. Ako neki ljudi žele da daju svoje ljude, ideje, ne vidim zašto je problem da se... Da, da, tu mora se isključi sujeta i ego da se svede na minimum i da se sedne, ajde, šta ti misliš, znači u redu je, znači, jer taj protest zapravo ne pripada samo, odnosno ne pripada političarima, ne pripada nikom. Narodu, to je narodni bunt usmeren kroz mirovni pokret, ja bi to slobodno da organizaciju ovaj... političkih stranaka. Tako je. Naravno, što je normalno. Ali, okej, i to jeste krenulo na inicijativu parlamentarne opozicije i bravo za to, sve je to u redu, ali moje lično mišljenje je da je vreme da se front proširi koliko god može. Dakle, sve što možemo da obuhvatimo, da obuhvatimo, kažem, i u brojnosti, i u idejama, i u logistici, svaka politička stranka ima neku svoju infrastrukturu. Znam ja ovamo, imam tamo, tamo je ovaj naš, čovek je dobar. A svaki nam čovek treba. Svako ko možda nam pomogne, od ne znam, našeg Nikole Jakšića da nam napravi po litar soka domaćeg, hvala ti Niđo, dakle, domaći proizvodi porodice Jakšić, idite da vidite to, jao. Pa nema, ja mislim da se razgrabilo sve, kako smo izreklamirali. Izlečilo me za vikend višnja, nana, tako da, do ljudi koji imaju dobre ideje, do ovih malo možda krupnijih, aj za sad nam ne trebaju. Dakle, do oni koji mogu da plate benzin, preko ovih koji mogu da, ne znam,
svaki nam čovjek treba. Čim nas je više, odmah imamo prepreku, ok, ovaj zna rješenje za tu prepreku. Tako je. Veća je verovatnoća da će neko, ukoliko su svi došli sa časnim namerama, bez da ruše, bez da žele da nešto preuzmu, da preotmu. I naravno u tim dogovorima, kao što i sada to čini mi se pokazuju ovi ljudi iz opozicije, parlamentarne sada mnogo više nego ranije, da postoji među njima jedna dobra priča, razumevanje neko. Sviđa mi se ovo što ne istrčavaju pre nego što se svi zajedno dogovore. Ne vidim da iko od njih želi da bude tu nešto glavni. Bio je malo jedan moment, slušao sam Ćutu, pa je rekao, malo je pecno, delovalo mi je kao da je pecno Savu Manojlovića, kao, a mi smo blokirali, onda se Savo Manojlović rekao da idemo nazad. Da. Znači, ništa, sve to sad... dogovorite se ljudi, da, nemoj, znaš. Sve to ono, sad ostavljamo po strani. To iza zavese, pa kad izađemo na scenu, sve da bude... Naravno. Jel? Znate kako, posmatrajte to kao da smo sad jedan tim koji mora da završi jedan posao. Ako vi igrate fudbal, na primjer, igrate levo krilo, vama leđa čuva levi bek. I sad on vama fizički možda vam se ne sviđa ni kao čovjek, ali igrate u istom timu. I nema rezultata njemu bez vas i obratno. I još jedna stvar da ti kažem, primetio sam, pričao sam s nekim prijateljima i nailazim na tu rečenicu, taj defetizam i taj... A ne, brate, a šta će se promeni, kao nama je u krvi, sad će dođu, ovi će isto da kradu, ne, znaš, kogod dođe. Vidi, prvo moramo da imamo veru. Tako je. Vera u svemu je neophodna, vera u to. Ima priča, selo je neko, XY, selo, suša, nemaju. I dogovore se svi stanovnici, idemo sutra da se molimo na trgu za kišu. I svi dolaze da se mole za kišu, jedan mali dolazi sa kišobranom. On jedini veruje. Tako je. On jedini ima veru i, razumeš, ovi su više tu fejkuju. Više je varijanta, daj da izađemo da nas vide, znaš. Jest. Daj kišu, ovaj, tako moramo da pristupamo. Morada. Da neće krasti, da im nećemo dozvoliti, da će kontrola kaže, biti. Kaže, pa evo, posle svake vlasti niko ništa nije odgovarao. Okay. Dobro, ljudi, ali imamo iskustvo jedno. Jest. Naučili smo grešku. Nećemo sad ponoviti tu grešku. I kažu, to je to, oni su svi umreženi u redu. Znači, doći će neka nova vlast. Isto ćemo da moramo da motrimo. Jest. I ako ne bude niko odgovarao, pa bude odgovara ne, neki... Nećemo. Znaš, kao on je potpisao. Čekaj, ovi koji su organizovali, pa ne znam, nema dokaza. Menjat ćemo, morat ćemo i njih da menjamo. Bravo, mi moramo sada da dođemo u situaciju da sljedeća vlast na prvoj nekoj ozbiljnoj krivini koju neki ministar napravi, odmah ga smeni. Direktora javnog preduzeća, prvi faul, čisto da se naviknemo na nova pravila. Ja bih uveo obavezu da svi ministri moraju da idu javnim gradskim prevozom na posao. Na posao. Da. Poslao sam ti fotku u pripremu kako sad ljudi nekad su imali opciju da, pošto uništili su i gradski prevoz, koliko vidim, ljudi kukaju, pa ovo kako da vidiš kad ti dolazi sljedeći autobus, pa je neko šalu napravio kutija sa pasuljem, kao pogledaj kad dolazi sljedeći bus, baci pasulj. E, to je ta varijanta, znači, čim neko nešto uradi, ćao, doviđenja, prijatno. Još mora. Ako si nešto uništio, ima da platiš, da odgovaraš ličnom imovinom. A ako ide ministar i svi savjetnici gradskim prevozom, možda će biti potrebno 5 do 10 dana da se narod navikne da viđa ministre u gradu i da oni malo tu neprijatnost. E onda već posle 10 dana ćeš znati na terenu šta ti narod misli, šta ti narod, jel? Tako je, tako je. E, a ovaj narod ovde koji ćemo sad vidjeti i posle ovoga društva možemo odmah na reklame, želi jednu normalnu, uređenu državu, državu u kojoj će se znati pravila, u kojoj ćemo se međusobno poštovati i paziti jedni na druge, a da imamo sistem koji nas štiti i brani. Eto, to bih ja rekao da ovaj lep, mlad, pametan, a i ovaj stariji i svakakav narod od 7 do 107 godina želi. Da vidimo ovu reku ljudi, čisto za one koji sumnjaju koliko je bilo naroda i ovog vikenda na ulici, i posle toga idemo na reklame, a onda ćemo preći na konferenciju za narod. Tu tek imam da te iznenadim, Srđo, sve i svašta. To sam ispratio, to sam gledao. A onda, gledaoci, svašta ćete opet čuti od naše... Spank me like a bitch. Od naše reality zvezde. Evo još jednom da vidimo ovo, pa pauza.
pada, naravno nesreća nikad ne ide sama, pokazuju ove poplave koje su nas zadesile prethodnih nekoliko dana. Za vikend je baš bilo gadno i prisustvovali smo nekim neverovatnim scenama i Bogu hvala da je stala kiša. Da ti kažem, Srđane, ako se neko bude preko leta požalio na vrućinu, imaće posla sa mnom. E, ali mi je zanimljivo ovo što su stručnjaci objašnjili šta nam se dešava i zbog čega su te poplave. Aha. Kako smo fino uništili prirodu i eto, pokazalo se da svi oni ekološki protesti i molbe i apeli su imali i tekako smisla. Mm-hmm. Znači, posekli smo drveće, nemamo zelene površine. Čovek juče objašnjavao, ovde imaš toliko malo u Beogradu zelenih površine, poredio je sa Bečom. Mm-hmm. I kaže da je, znaš, normalno padne kiša, nema gde da upije voda, video beton. Sam to. A tamo ni, evo, kaže, kiša pada, ništa se pod milim Bogom ne dešava. Sve... Tako je, nema zašto da ti ide ta voda. Niti je taj deo dobro urađen. I sami smo, naravno, krivi, jer bacamo u reke, smeće i sve ostalo. Je. Čovjek objasnio kao, ne možeš ti da kriviš babu što baca iza kuće u reku, u potok, jer nema kontejner, gradio je 10 km daleko. Vidite li koliko je sad opasno ono na šta upozoravaju ekološke organizacije u blokovima da se nasip ne čačka? Jel vidite? Kad dođe ovolika voda i sve ostalo... Da, moćemo da gajimo samo pirinac. Da smo ih pustili da tu nešto čeprkaju, druže, sad bi blokovi bili pod vodom. A bi pala cena kvadrata u blokovi. 100%. E sad, za nešto nismo krivi naravno mi, nego oni koji uređuju ovo naše društvo, a to je ova slika koju ste, pretpostavljam, svi videli ovoga vikenda. Most se ruši, narode, most se ruši. Ajde da vidimo. Da, neverovatno da smo i ovome prisustvovali, srušen most. Ništa, samo ćemo da prijavimo policiji. Nikoga nije tero ni da drmusa ogradu. Pa mislim. Niti, ali da stvar bude još gora, onda je došao čovjek da vidi šta se tu dešava. Dajte da vidimo i ovo. Pa lepo si rekao, nesreća nikad ne dolazi nikad sam. Nikad ne ide sam. I on sam. Je poveo ekipu. I ekipa i tamo koji su oko mosta su u fazonu kada je došao već, jao, samo si nam ti falio. A on došao da se slika i kao opozicioni političar kaže, decenijama se ništa ne ulaže u infrastrukturu. Evo, vi ste 11 godina. Evo, poslednje decenije baš naročito. Čekaj, Tito Vesiću, bre, protiv reči šefu koji kaže da se gradi i da se radi. Miroslav Ilić, koji iz Mrčajevaca će morati da menja pesmu Svakom svoje selo, najtoplije prija. Druže, kako selo, ti nema most. Ej, bre, da, kaže, izgradit će im novi za godinu i po dana. Sve ima da bude ko iz Indiana Jonesa. Lutka. E sad, od čega li su ovo gradili, dajte da vidimo. Da li je ovo put od papira? Šta je ovo za ime? Kao scenografija nekad. Bukvalno. Znaš, kao torta ona, kad ti naprave tort u obliku autoputa, pa se istopi, gledaj. To ide, pazi ti asfalt. Pa koliko, šta su Srđane stavili? 2 mm asfalta ostalo sebi u džep. Vidi ti ovo. Juj, čoveče, sklanjam stolicu od ekrana. Ao, ljudi moji, ljudski. Kakva rupeta. Mitriću, dobri, nemojte zvati. E, hvala društvo. I međutim, dobro je da su ljudi obišli i sve videli i onda Vesić kaže u infrastrukturu nije ulagano decenijama. Potpuno ne. Šta, vidi, sve Vesiću, možda kaže. Vesiću, ne znam je li znaš. Ti si minister, mislim, žao mi ja da te... A ovi tvoji su 11 godina. Ne, divno. Ruša se mostovi, što je simbolično onako stanje našeg društva. Stanje redovno. Ali vidi, je li rekao predsjednik svi marš na teren? Rekao im je. Stoko bez repa. Onda... Da. I odošli na teren. Da, opet nesreća. Svi i dalje... nazad sa terena, ne idite na teren. Da, onda... A si vidio snimak kada dolaze pre intervjua, što ih N1 snimio, kad se nameštaju Vesić i ekipa. Da, pa, da. Piče fazoni, pa, znaš, malo normalno, opušte koptom, srušio da. Se most, okupili smo se. Ajmo, snimamo, a oni ono kao, aha, evo, da. Žao nam je, srušio se most, šta ćete? Treba drži govor na sahrani, ali pre toga malo da, našo medic. Da, i povuče dve da mu bude lakše. E onda kaže za poplave predsjednik Vučić da
je on išao onda kad su bile poplave i da je sad red da ide vlada i da idu ministri, neko mlađi, i da to nije njegova molba, nego naređenje. A to je predsjednik rekao na još jednoj konferenciji za narod, rekoh, mislim da je 300 i neka, broje to ljudi sad već, a ja i dalje imam serijal na svojim nalozima, 300 u 365, poludećemo od ovog čoveka. Juče je bila fenomenalna epizoda, što znaš, je bila. Znaš, čekaš, idu ono tri dosedne, pa jednu pokidaju. Da ti kažem, ne treba nama ni jedan drugi reality. Mi imamo našu reality zvezdu, ona... Mala nevesta. Nedelja, 10 ujutru. Dalje, dokon nedeljom, šta li je, pitaj Boga. Uglavnom, izašao je onda dokon da... Dokon predsjednik i u 10 ujutru nedeljom se obraća. Umjesto da spava. Ali... Sam rekao, nisam spavao danima. Danima, ne, pa spavaj nedeljom lezi ujutru. Lezi, spavaj, nemoj da pričaš. Popi tabletu, neki mir, Boži, uzmi. Nešto da... malo se snađi, pa zaspi malo, odmori duš. Ne. Nedelja, 10 ujutru, nova epizoda naše najpoznatije reality zvezde. Ovo je najgledaniji show na Balkanu. Ja bih samo dodao, nije za mlađe od 12 godina. Znači, ne. Ti gledao dete i kaže, tata, šta to znači šljepni ga po guzi? Da. Je li to ono što mama i ti? Ne, sine, ne. Ma kakvi. E sad, šta je sve rekao predsjednik ove naše male zajednice? Ja sam tu povadio neke stvari. Krenuo je prvo, naravno, sa Kosovom, Srki, i to svim onim što se dešava. Znamo sad već ovo sve njegovo, jel? Međutim, sada se obratio KFOR-u i obratio se Zapadu i rekao im da su lažovi, i da im je sve, da ih je sve što su rekli, sve su ga slagali. I novina je da KFOR na Kosovu samo mrnđa kolače i torte, uživaju. Ne, on je to rekao za ove što ih je ćorkirao u trojicu specijalaca penzionera što su brali pečurke. Ne, za ove je rekao, koliko sam ja razumeo, KFOR kaže, šta ste vi primetili? Ništa niste primetili, sedite tamo, uživate, jedete kolače umjesto da štitite narod. A nešto su mu kolači u glavi zato što je rekao, i da kažem, zbog porodica ovih koje smo uhapsili, ova tri pečurkara, kao dobro su, jedu torte, kolače, piju Coca-Colu, zero. Pretpostavljam, ako im je on donosio. Non stop reklamiram. Znaš šta mi je, jedna stvar mi je indikativna, on je rekao, znate šta kažu, kaže mi ovaj... Kome? Tebi kaže, ti si ih isleđivo. Mogu da zamislim njega? Ajde, reci mi šta ste radili tamo. Da, zvecka ključe. Kaže, ću ostaviti ključe. Ne, to hoće da ga malo... Šef je to, ja znam koliko to mene izriti. Onda je krenulo obraćanje svima redom, dakle, ovi su lažovi, ovi ostali, da. Onda se obratio Albancima i rekao kako su, evo, za ovog Luneta što su ga uhapsili, rekli da je kriminalac, a on je rekao, tata ti kriminalac. Ćelava ti keva. Bukvalno. I tebi Kurti, i tebi cvećaj, ti cvećara. Smrditi iz usta. Smrditi, znači, noge bazde ti isto. Idemo ka tome, da. Idemo ka tome. Sve čekam da me zove da kaže, Jovanoviću, napišem jedan stand-up da ih izvređam tamo. Tako je. Znam predsjednča, ali ne, daj da bude baš onako za Kurtija. Onda je, da. I onda je rekao još jednu neverovatnu stvar. Ja sam uzdrhtao i već krenuo bio ka Kosovu, za malo da kažem ka autokomandi. Kaže... Autokomandos. Kaže, predsjednik, mi tamo nismo ulazili. Mi poštujemo rezoluciju 1244 i Kumanovski sporazum. A kad jednom budemo tamo ušli... Nećemo se vraćati. Ko onaj Miki sa Palme. Da. Stići ćemo do... Znači, mi sad ne ulazimo, Srđane, ali kad uđemo... Ušli smo. Ne, možda nas izbaciš. I sad ti Cvećaj i ti ovaj... Cvećaj, Većaj. Kurtiša jeste i ostali, a i vi NATO i KFOR, vi se sad mislite, češite se. I da mi čuvaš ovoga džipa, nemoj da ga ogrebeš. Nemoj da ga teraš preko džom. I da minjaš redovno ulje. Razumeš? To je taj, razumeš moj. To je. Međutim, onda, naravno, tu nekako on lepo to sve uveže u tom svom nastupu, pa je onda došao i do opozicije i rekao da bi ih gađao, evo, ovom olovkom bi ih sad gađao. A to je za opoziciju? Nemoj, Mare, nemoj. Zbog Euleks. Istiraćeš mi oko, nemoj. Si zvao Euleks. Sam misli, kad dođe jedna... I bit ću šemi, oko. Pa poješću hemijsku. Poče da griže da vaca. Ali neću, zato što sam fin čovek, izdati materinu.
Ništa nije smešno tamo. Naravno da nije smešno, on dok čovek vređa koga god stigne, novinari pričaju. Je li bilo Slovenaca? Onda i njih morao da učutkuje. Nije bio slovenački novinar, nije. Slovenački nije, kakvi, bili su ovi drugi. Izdajnici. Bili su ovi drugi izdajnici. A šta su ga pitali, opet nisam ispratio pitanje novinara, je li bila da prostiš Žaklina ili nije. Živko Željko? Za divno čudo nije bio niko od ovih koji mu postave pitanje. Ne mogu da prođu granicu tamo ulazak, znaš. Izgleda da su im oteli. Administrativno su im postavili SNS. Bubice se pokvarile, izgleda, ili mikrofoni. Nije bilo ni jednog pitanja. Na vratima, izvolite, dakle ste vi, a Tanjog, izvolite, Informer, pa dođite. N1, da. Nema, nažalost, mesta, puni smo, ali evo. A nemate ni akreditaciju? Imamo, nemate, pa ne. Zdravo, kis. Ono što je još neverovatnije jeste da neki novinari pričaju dok ovaj čovjek govori. A ti znaš, Srđane, koliko ga to potresa. Odakle su ti amateri, diletanti? Ja ne znam ko je ta bagra novinarska koja je došla na konferenciju i ima uopšte, čovjek nije spavao. I žali se kako nije spavao. I oni pričaju. I sad ću vam morati kratko da vam ga pustim, šta da vam radim. Ne bih da nije baš ovako bilo obraćanje opet nekom od naših kolega. Da čujemo. Ako možete da ne govorite, da govorim. Ako ste već došli ovde, imate pravo da čujete, prekinite dok ja govorim. Što ja imam neprospavanu noć i 10 razgovora, ne vi. Niti znate čime se preti Srbiji, niti znate kakve druge probleme imamo. Zato vas za malo poštovanje molim. Ako možete da... Dosta jedan prijatan čovjek ovako. Dosta da, jedan prijatan. Ti ne znaš kako je meni? Da, šta ti je, pa ne, ja sam 10 noći nisam spavao. Znam, ali ja bolujem... Od hebroida ne mogu da sedim. Znam, ali ja bolujem od 3 neizlečive bolesti. Boli me dupe, crkni. Nemam šta da jedem, izgubio sam posao. Ubite ga. Da. Znaš ti kako je meni? Kod nas deca stradaju, narod na Kosovu ne zna gde je, ludnica u cijeloj zemlji, poplave. Njega boli. On nije spavao. On je primio sve naše patnje na sebe. Na sebe. Znaš, zato nam treba. I tišina tamo dok on govori. Tako je, šefe. Zamisli se neko zakašlje, dobro napad. Kako je autor? Da. Ja se sam se nekako uzbudim kad ga tamo... Sve misliš, završio je sa vređenjem pa se vrati, onda shvatiš da sve vreme... Imate pravo da ćutite dok ja pričam. Imate pravo da ćutite. E sad, ono što je novina u ovim konferencijama za narod jeste da je ovaj dobri čovek svoju predstavu izveo pre do sada neverovatnih 12 televizija, Srđane. Ajmo da vidimo koje su to televizije. Uživo prenos. Dakle, ja sam to pratio, istina je. Svi su ovi prenosili, bar ovo što sam ja mogao da vidim na SBB-u. Informer TV. Da li je moguće? Studio B. Link, silovanje, nasilje. Tanjung. Na poziciji 4, Euronews. A stameni half broj 5, Vesti. 6, K1, 7, Happy Majićev, 8 B92, 9 Prva, 10 Pink, 11 RTS i ja ću dodati 12 N1, na kom sam i ja pratio. Dakle, 12 televizija je prenosilo. A nisi gledao ovo na Discovery-u, na History-u, možda su i tamo... Možda je bilo još nešto. Nisi gledao. Niko nije vrteo te kanale. Kakva ispiračina mozga, a? Pa nego šta? Na 12 televizija. Orvelovski. I vidite recimo sad ovu situaciju. Juče ja razmišljam. Naravno da na svim televizijama s nacionalnom frekvencijom je bio on i na RTS-u. Što će reći, ako ste vi kod mene u selu i nemate kablovsku, šta će mi kablovska u selu, vi ne možete da gledate ništa drugo u tom trenutku osim njegove glave. Pa dobro, zato... Zato, Srđane, Nova S bi trebala da ima nacionalnu frekvenciju, jer na Nova S nije bio ovaj čovjek. Pa da ima nacionalnu, prenosili bi ga i mi. Misliš? Pa da. Ja ne verujem. Pa kako? Ne. N1 prenosi, to im je, takav im je ovaj program, jel? Oni ljudi moraju kod nas, ne? Taman posla.
Šta će nam? Ja mislim da bi bilo super, ali da ga sinhronizujemo. A? Znaš, da ide drugi glas ispred. 12 televizija. Malo je, malo je. I on sat i po, ko ti, tvoje kolege, tuče li, pazi, tuče, i, tuče. I sad pazi, malo mu je 12 televizija i onda nađe neka fukara da mu tu priča da dok on iznosi ovaj, vrlo važne informacije. Mnogo važno. Ko je koga po dupetu, e, sad dolazimo, kome čale kriminalac. Sad dolazimo i do guze, moj Srđane, do guze. Ljut na zapad, Kvintu i Kfor i ljut na sve. Svi ga nerviraju, sve ću posjećati vam. A nije što je ljut, nego što ima taj stav, ako vam ja ustanem. Ako vam da. Puca pasivna agresija iz onih... Pasivna? Znači, pa pasivna, druže. Ono je vrlo aktivno, Marko. Vidi, nije. A? Nije. Ne znam, meni onako što mi si... Pa da, samo što to ne tako da sam, sa, pa ko kad bi se ja sad svađao u kameru i pretio sad gledaocima koji su hiljadama kilometara daleko. Ne moraš, ne, nego stvoriš utisak da je tu neko iza kamere. Šta je bilo? Šta je molim, bilo? Molim, a plačeš sad, jeli? Siso. Ajde, ustani, nemoj da mi kukaš tu. Ebem li ti. A ovaj tamo gleda, kaže. Ne, nema nikog. Ništa nema se nikog, ne deša. Druže. I kamerman otišao, šta će? Pauk jedan je prošao pored i kao, pogledaj. I to non stop došlo je do toga da ta ljutnja je rekla, ovo svoje malo čedo, ili ga pomazite po glavi, smirite ga malo, ili ga lupite po dupetu. I ja rekao, op, stani, koči. Vratiš i... Vraćaj, da li sam ja prehlađen, pa ti nisam dobro čuo. Ti znaš da voli šljepkanje po dupetu, kako je onda pričao ovaj... Nije mu prvi put. Sad znamo šta mu je fetiš. I on samo jedan amandman, odnosno više pitanje. Jel on voli da šljepka, ili voli da njega šljepkaju? Pa vidi, dogovorit ćemo se. Mislim, ja volim oboje, pa zamenite zato pitan. Pošto ja volim sve što vole mladi, ja zato pitam da li mu je to okej. Verovali vi ili ne da je to čovjek izgovorio predsjednik države na konferenciji za medije u nedelju u 10 ujutru? Rekao, ljudi, shvatate vi, to je diplomatija. To je, a kako tako se odnos... to radi, Mare. Vidi, onaj kome je poručeno, oni znaju. Jer on je rekao Americi, dogovorite i šljepkajte Kurti. Oni su rekli, ok, Mr. Vučić, we're gonna šljep the shit out of him. Pa druže, ako on s njima pregovara ovako kao što s nama se ponaša... Dobro i niš držimo. I kao što se ponašao prema slovenačkoj predsjednici, pa naravno da ga oni odjavljuju za sve živo i da, mislim, ako to i tamo ode, pa to njih... Ili je tamo servila, ne znam šta je. Ne znam. I ni jedno ni drugo nije dobro. A onda ni to nije bilo dovoljno. Sljedeće pitanje je bilo, Srđane, kako komentariše to što su predsjednik i premijer Crne Gore Jakov Milatović i Dritan Abazović ponudili da posreduju u pregovorima između Beograda i Prištine? I sad bi rekao čovjek, pa dobro, Crnogorci... Naši su, jel, a okej, okay, s njima su tamo dobri, možda i nije loš, ja bi tako pomislio. Ako ljudi nude neke usluge, pa daj da ih pozovemo da vidimo šta nude. Vi ćete da mi nudite usluge, jel? Vi ćete da mi nudite usluge. Ajde, bre, Dripak jedan. Ajde, bre, Dritan jedan. Ajde, zamisli, Dritan jedan. I ti, Milatović, da sad, recimo, neko Crnoj Gori oduzme neki njen deo. Ulcinj, recimo. Dritan su ocepljeni. Mi Srbije bi odmah rekli, a mi ne priznajemo ocepljenje od bratske nam Crne Gore, a vi nudite nam da dođemo na more, da pregovaram. I jedva je dočekao, nije meni ni... A jebe mi se za vaše more koji za Hrvatsko. Kad bi znali koliko prezire more, on mrzi more kao da ne zna da pliva, čoveče. Znači, ja pomisli, ko da ga je Šešelj kao malog davio u moru. Ja pomisli, jao i mladi momci Crnogorci, pa pomisli, aj pozovemo ih bre i jednog i drugog. Znaš što bi mogli da zovemo da ih riješimo to Kosovo, i, da se dogovore ljudi. Da, oni će biti dobri domaćini. Bravo, tu. Aco, slušaj, ima... A nemoj mi majku, da to oprosti, brate, ni... a nemoj me po guzici. Pa samo sam najbolji mi. A kuku. O što učinjesmo. Blavore. Ljudi, pa ne trebaju nam vaši hoteli od juče, ne treba nam vaše plaže, ne treba nam vaše more. Sve. Ležaljke, suncobran, kako sve. Kako ne treba, treba nam, to nam je bratska bre zemlja, nemoj da se odričeš toga, čoveče, šta pričaš? Pa gde ćemo da idite na more u Mađarsku? Mađarska nema more. Eto vidiš. Eto vidiš. A šta će ti more? Pa gde da idem? Idi u Jasenovac. Dakle, ja sam ovo nazvao, boli me i za vaše more. Pa gde ga pozvaste na more, društvo? Ja razumijem da su momci imali najbolju ideju i želju. I na izdajnik Bajaga koji peva Montenegro, Montenegro. Zove tebe, zove mene. Te mene ne zove. Da, da, da. A njih, znaš šta, i ovaj Kurti jedan zadrti isto. Kako bre,
ne možeš ti njih ni na šta ni da uhvatiš ni jednog ni drugog. Evo, ljudi rekli, jun je mesec, doće sad pred sezona. Pa nema bre ni nadu da se ide, čoveče, kako more. Pa malo da pregovaraju. Na Ohridu sećaš se da Borelju nije dalje da čovjek ode da se osunča malo. Kakvi tu... 12 sati ga držali završili vezanog. Šta ti je čoveče, kako Crno more, kakvi Crnogorci, bre, sa svima ustaše. Čekaj, ali ljudi su ponudili iz najbolje namere da u ostalom Crna Gora je priznala Kosovo, ta je priča gotova, šta sada radimo bre? A i oni ljudi moraju o sebi da misle. E sad su ti oni krivi. Neverovatno šta mi nudiš more. Eto, tako da u principu nije zadovoljan apsolutno. Životom, generalno. I ono što je veoma zanimljivo, o protestima ni slova. Da, to sam teo da te pitam. Ja nisam uspeo celu konferenciju da ispratim njegovo obraćanje, ali pomenuli nešto, narod se buni, ima neke zahteve. Poslao je ove na teren, to sam video. Kažem ti ja, čim sam video, čak sam i očekivao da ako ga neko ne pita, neće ništa ni reći, jer vidim da je da se brane ćutanje. Pink, happy, a onda i on. E sad najbolje da nas ignorišu. To tako ide, znate. Prvo vas ismevaju, pa vas onda pljuju, pa vas onda ignorišu i na kraju će morati da nam te zahteve... Poslednji put je pričao o protestima kad ga je slovenački novinar malo šetao i malo jednom nedeljno... Da i to si iznervirao. Kad sam imao svaki dan te... Vikend protesti, to su vikendaši, ništa naročito. To... Zato ja kažem, nemamo im više šta da šetamo i mnogo s njim da se tu... Ne. Samo ono što direktno pravi, jer ti kad blokiraš druže auto put ovde na par sati u junu mesecu kad je sezona, onda će to možda da se dozove pameti. Ajmo da vidimo. Vesna iz Kragujevca kaže, pošto mu je mnogo teško da bude predsednik, neka lepo ode, a neka se dobro naspava i na odmara na nekom mirnom, izolovanom mestu. Pa neće, on to ne voli. Vidi, ti čoveku moraš da pomogneš i protiv njegove volje. Jeste, to je tačno. To je apsolutno tačno. Vidim da neki poslanici traže da se preispita poslovna sposobnost predsednika i rasuđivanje. To je... Čekaj, Mare, ti hoćeš da kažeš da je tvoj predsednik... Ne ja, to neki narodni poslanici iz opozicije. A dok ti je zidao puteve, bio ti je dobar, jel? A dok je Beograd na vodi radio i rušio Uđerice, tad je bio dobar, jel? Ne, dok je Nikola Jokić bio Bucko koji nije osvajao ništa za vreme žuti, gledaj ga sad. Kolika je bila penzija tad, kolika plata? Pogledaj kako narod živi. Možda bira gde će da letuje. Svi idu gužve ispred agencija. Da, znači, ne, ja... Taj predmet na fakultetu nisi imao. E sad, zašto su to tražili? To je zbog toga Srđane što je on eto slučajno rekao da bi deca od 12-13 godina na Kosovu da izginu ako treba da... Mislim, on je rekao da to treba da sprečimo. A pa dobro. Onda u redu, misliš, da. Tako da, dobro. Svrati do Aci. Nije mu dobro. Nije mu dobro. Ajmo malo da uključimo i vas. Evo kaže, Vučić ne voli more, verovatno se ne smije skinuti u kupaće. Neki veliki problem je u pitanju. Petra zaključuje. Nikad nije voleo more. Ima jedna njegova fotka, ono, kružila je mrežama gde on kao mlad momak na moru nešto sedi i gleda ovako u terasu, ono nešto je tužan, otkud znam. A došao na more, naravno da je tužan. I nikad nije to more nešto voleo i to da na plaži se on se to... Bez veze mu je to. Evo, Neša kaže, više televizije nego na finalu NBA, Wimbledona i Roland Garrosa zajedno, da mu svi pozavide. Pa ja ne znam išta što... Ja ne znam išta što se emitovalo na 12 kanala u istom trenutku. Kaže, legende, da li bi ga primili u Dadov, kako glumi? Ne bi, jer Dadov je ozbiljna institucija. Realno. Pa on nije, bre, glumac, šta vam je, on je šmirant. Iz tog Dadova su ljudi postojali ozbiljne... Tako je. Nije, kaže, ne, on glumi dobro. Ne, on manipuliše, to nije isto, ni blizu. On nije amater, on je diletant glumac. Ma on se bavi jednom drugom vrstom manipulacija, predstavljanjem, izvrtanjem činjenica, plasiranjem poluistina. Za to je, kako kažu naši drugari u Mariboru, populist. Populist. Da, za to je majstor, za to je maher. Da ti ispriča kako ovo, vidi ovo, evo je ovde, vidi gde, ti nemaš pojma. I nekog ubedi da je super, znaš, da nam je fantastično. Evo da vidimo i ovo, stigla razgibavača u Zagreb, jeeeee! Stvarno, kad je ovo? Vidiš ti to, hvala vam drugari. A, to je sad si našao, jel? Evo sad, da, neko je poslao od gledalaca.
Hvala vam na poverenju. Inače, samo da kažemo da što se razgibavače tiče, ove sedmice je popust na kajsiju. Ostalo je to još. Evo vam prilika. Ko ove godine kajsije, da li će biti, neće biti, pitajte Boga, koristite sad dok može i cele ove sedmice imate kajđu na shopster.com, naravno za vas iz Evrope, medinarium.com, tamo nema popusta, ovo je Evropske unije, ne daju nikakve popuste, samo mi ovdje u Srbiji dajemo popuste. Dušmani, vidiš kako, a mi hoćemo u Evropsku uniju. Et ti moj Srđane, da. Kaže, kako je rekao, ja te proteste imam 10 godina. Pa čekaj, ako imaš proteste 10 godina, jesi se bar jednom zapitao da nije do tebe? Je, znaš da sam ja to Bravo, pomislio. Bravo, Nemanja. Je, znaš da sam ja to pomislio, rekao, pa čekaj čovječe, si nekad, on je od prvih kofazom, baš me briga, samo protestujte, ne možete mi ništa. Dobro. Veliki pozdrav iz Ljubljane, pratimo vas svi srcem, da ne dužim. Blokiranje autoputa na 2 dana, sve mora da stane, mora da reaguje Europska unija, mora protest da ih udari po džepu, bravo. U isto vreme firme moraju da stanu. Kada stane prevoz za sve i blokira se autoput, to njih mnogo košta. Ovako, nije ih briga. Sve dobro objasni, Nataša. Kaže Zlatko, poslao je snimak, kaže, je li ovo u Zagrebu pre neki dan ili je lažan snimak? Nećemo da prikažemo na TV-u, kad nemojte, Tomos Rajder, Batajnice, postoji, ako se ovo nije dogodilo, Srđane, ti si bio u Zagrebu, ovaj Tomos manipuliš. E, da ti kažem, baš sam sa kolegom Ante Travizi i ja sedim, kolega iz Splita, mm-hmm. I ajme majko, pogledaj ovo. Tu noć, kad smo imali nastup 17. sad u subotu u Zagrebu, znači Batica se kolima zaleteo u masu ljudi, znači deluje kao filmska scena. I udario, znači lete ljudi kao na filmu. Ja kažem, ovo je montaža, kaže, nije, na vestima su, na medijima su objavili, kao na ozbiljnim portalima. Tako da, očigledno je, nažalost, ovaj snimak, rekao mi je da niko nije nastradao, piše tamo u izveštaju. Hvala Bogu. Isto sin nekog Budžovana, nekog, znaš, verovatno pod dejstvom CDVite. Da, da, da. I kako se zove, evo, gledam opet snimak i ja živo deluje. Užas. Znači, skupa kola, u masu se zabio u toku noći. Tako da izgleda da nije... Kaže, nisi rekao da mi nismo došli do autoputa, a pola njih krenula da se vraća. Ne bi trebalo da se rasturamo pre kraja. Izgleda mnogo pihtuljasto. Pa da, da, ali zato kažem, treba ceo proces skratiti. Ceo proces treba skratiti, nema potrebe da obilazimo ceo grad, nego pravac blokada. Kaže, pa tamo program. Janko je podsjetio na jedan film, Dečak iz Junkovca, ako si gledao, to je fantastičan poludokumentarni mockumentary, recimo, kako bih ga nazvao, o Radomiru Belačeviću. Nisam gledao. A to je jedan spektakl. Dečak je Radomir Belačević, da, zamišljam ga kao Radomira Belačevića na plaži. Pusti me, izgubit ću fabulu. Mora da piše, nije mogao sa ženama da bude taj. Radomir. Kaže, nisi Marko u pravu. U Beogradu je bilo više, a ne manje ljudi. Snimci nisu relevantni. Ne, draga Ela, ja govorim ovo što gospodin Gubač iznosi. On je rekao da je bilo negde oko 35.000 ljudi, što je dakle nešto malo manje nego što je bilo prošli put. Nisu to snimci, ali ne mislim ja da je to neka razlika. Da li je 35, 45, 55.000, 30.000, ne menja ništa na suštini, ova slika i energija i poruke koje su poslate su jasne i to je sasvim dovoljan broj ljudi. Naravno, što nas je više to bolje, ali kažem prosto, ovo je društvo maraton, nije trka na 100 metara, ovo je proces. I ovo će verovatno da potraje, vidite kako su se ovi uhvatili, pa ne puštaju, ne dam Gašića, ne dam ništa živo. Dakle, moramo se spremiti na dužu borbu i nije logično da svaki put svi dođu. Evo, mene sad strefila prehlada, sljedeći put će neko drugi morati nešto svoje i tako dalje. Sve je to normalno, važno je da se održava vatra. Gašić je bio juče da obiđe Jagodinu, tamo poplave neke. I kaže, mi smo upozoravali, ali narod, znaš kakvi smo mi, neće da poslušaju. Znači, naša odbrana je da ideš i da ljudi, pašće most. Da, da. A reši čoveče, ta korita očisti reke, jest. Nemoj da ubacuješ fekalne vode u reke. Naravno, priča se i da ovuda idu kamioni, a da je zabranjeno da idu i ostale stvari. Dakle, uvijek se setim one priče, isto je to Sergej rekao, kako mi redovno menjamo čarape, ali nikako ne peremo noge. Da.
Znači, evo, ta gradi, zida i ovo... To ti, Sergej, u svoje ime, ja perem. Ovo velelepno, velelepno, a ovamo osnovne stvari nisu ništa, radili. Bravo. Kaže, Mirjana, imam užasan transfer blama kad god Vučić nastupa. Ovo što je rekao Milatoviću i Dritanu, htela sam u zemlju da propadne. Pa čoveče, na tako pristojnu inicijativu, prijateljsku, onako popljuvati nekog. Da li on shvata koliko ta dvojica imaju bolji rejting od njega? Bar kad se radi o osnovnoj političkoj pristojnosti, užasno me sramota. Vi, Mirjana, ne znate prave informacije. To da su oni popularniji, to možda na internetu. Da, čitate li vi istraživanja? Evo, ja imam ovdje, lično sam platio, evo ti što će ti pokazati šta pišu. A svaki unutra. Dan radim. Svaki dan. Ja ništa ne radim, sem što istražujem. On je istraživač. On gleda sad i broji nama koliko... Vidi, jedan im je otišao, ali jedan došao. Jedan došao, da. Usput isprati ko šta lajkuje. Ne, va, pa to. Prvo krene od RTS da vidi šta rade. Čečo, on stvarno ništa ne radi. A jedno ga nervira si i ne spava. Tako, pa vidi. Jako je... Kaže, u subotu u Kragujevcu dosta ljudi me pitalo šta je ovo neki štrajk. Ljudi nemaju pojma šta se dešava u ovoj zemlji. Zato ja i mislim da širenje protesta na ostala mesta, decentralizacija protesta, jako važna stvar. Jer preće, recimo, u nekim selima oko Kragujevca da stigne informacija šta se dešava u Kragujevcu, pre nego u Beogradu, jel? Kad bude sad 15 gradova, širit će se ta priča. Verujem da mnogi ljudi ne znaju, pa ja vam kažem, ako nemate nacionalnu frekvenciju u mom selu, juče niste mogli da gledate ništa drugo, osim, odnosno ako nemate kablovsku, ne možete da gledate ništa osim Vučića. E, kaže nam Milana, dobar dan drugari, pratim vas nekoliko mjeseci unazad i toliko... A, Milan, nije Milana, nego Milan, izvinjavam se Milanu. I toliko sam se navikao na vas da mi vikend, kad vas nema, teško pada. Kad pomislim na letnju pauzu, naježim se. I mi, ali od sreće. Mm-hmm. Što se proširenja protesta tiče, saglasan sam sa vama i gospodinom Tadićem. Iako mislim da je on lično kriv za ovo stanje, mi ozbiljnijeg političara nemamo. Njegove kontakte u svetu svakako treba iskoristiti. U petak ste propustili da kažete jednu važnu stvar u vezi sa svedočenjem inspektora Mitića. Inspektor je dva puta poligrafski testiran i oba puta je prošao. Tako da je mnogo teško da ne govori istinu. Vidimo se u nekoj šetnji. Pozdrav, Milane. Odlično. Da. Pa eto, sad bar znamo ko će nam voditi miliciju, policiju kad dođe sloboda. Ovakvi kao što su Milenković, Mitić i ostali. Pa, nadamo se. Znači, ako su ovo pregurali, nekako ovo je dobar test. Dakle, jeste. Prošli ste... Da, položili. Da. Ajmo na pauzu, zovu na Srki za druge reklame. Neću na pauzu. Pa moram. Hoću da radim. Ološi jedni, bednici. Bednici, lažovi. Recite mi u lice da imamo pauzu. A imamo pauzu. Sad ćemo da lupimo po dupet ove iz režije. Da. Samo da nam... Pa samo ako zasluže. Samo ako zasluže, da. Ajmo na još jednu pauzu, dakle, i onda do kraja vaše poruke. Ok, evo mi ćemo da iskoristimo priliku da našoj dragoj Desi, koja nas ovdje uslužuje, čisti, pazi na nas ovakve kakvi smo nikakvi, čestitamo rođendan, da joj se zahvalimo. Da nam je živa i zdrava. Jeste, da je živa i zdrava i da joj se zahvalimo na svemu što čini za nas. I pozdrav za njenog unuka koji nas gleda redovno. Jeste, pozdrav. Jedan od naših najdražih gledalaca, veliki pozdrav. A evo i da pomognemo jednom našem dečaku, dajte da vidimo... Ovo, dakle, Lazar ima 10 godina, a već 9 je na respiratoru. Wow. Njegova sestra Marija je umrla zbog iste bolesti. I evo, ja vas molim da to pošaljemo, evo da otvorimo da može lepše da se vidi, da pošaljemo poruku 75 na 2407 i na taj način olakšamo život našem Lazaru. Tu je i dinarski i devizni račun, kao i uputstva za uplatu iz inostranstva. Hvala vam, dragi ljudi. Idemo, Srki, dalje. Šta kaže narod? Kaže Petar, nemam vere u ljude. Lift ne radi mjesec dana, a ja sam na 8. spratu. Mjesec dana ne radi lift. Šta da ti kažem, Petre, druže, mora organizacija, ja ne znam... Šta valjda vam ima, radi onaj upravnik zgrade i to? Tako je, to, neko mora tu da odreaguje. Čekaj, pobeže mi neka poruka, Srki, ali gde je sad, majko? Vikend, šta bi, čekajte se, onda imamo.
Vikend njih ne pogađa, moramo radnim danima izlaziti i da sve stane. Firme, sve, sve ovako, oni nemaju obraz, boli ih uvo. Da vam kažem, taj neki vid građanske neposlušnosti dođe na kraju, ali to treba da ide iz koraka u korak i svaki sledeći put da bude nešto novo, što će naravno na samom kraju dođe i do toga. Pa setite se kad je 5. oktobar profunkcionisao, kad je stala Kolubara. Tako je. Ali do tada imamo još koraka, jel? Imali smo, da. Sanja kaže, pita moja ćera od 11 godina, mama, jel Vučić ima prijatelja? Ja se smijem pitanju, ona nastavlja, ja mislim da nema, jer da ima, neko bi mu pomogao da se izleči, odveo bi ga kod lekara ili tako nešto. Nije, samo je umoran čikaca. Umoran je čikaca, sine, ne spava. Brine zbog svih nas. Mnogo brine, da. Da bi mi mogli mirno da spavamo i da živimo ovako kako živimo, i da se bahatimo. Jedan čovjek ne spava, da. Velika podrška za sve ljude na ulicama. Evo, neko... Šta mi je ovaj... Evo ga. Blokiso malo, jel? Da. Naspavaće se jedan čovek, ima vremena. I Viber se, druže, umorio sa naših 190 epizoda. Dobro jutro za mentalno razgibavanje iz suncem okupanog Sarajeva. A, pa je ovde kod nas. Danas 30 stepeni, Nina. Pošto sam sveže operisana, ne smijem mnogo da se smijem, ali ne mogu da vas ne gledam ništa. Danas baš nismo bili smješni, tako da danas je mirna. Ajde da to brzo prođe, srećan oporavak želimo. Neko je napisao da je ovo u Adranima što se srušila kuća, kaže tu se vidi u kadru Perišićeva kuća. Evo most što se srušio. Naš kolega Aleksandar Perišić je u blizini, ja? Pa da, on je iz Adrana. Mare, a što ne otvorite konkurs za najbolju ideju animiranja na protestima? Garantovano neko od slušalaca ima genijalan predlog. Pa možda bi mogli da pokrenemo jedno jutro i to. Nije loša ideja. Sale kaže, jedina televizija na kojoj bih voleo da gledam Vučića je Crime Investigation u emisiji Beži i bit ćeš uhvaćen. Crime Investigation. Ne znam šta vam je. Jel vanredno stanje prestalo, mislim, jel sunce ogrejalo, jeste? Pa sunce ogrejalo, ali u nekim opštinama je vanredna situacija i dalje. Ja mislim čak i u većini da nije ukinuta. Dobro, za ljude na ulicama pozdrav. Zašto je Nikola Jokić osvojio NBA titulu? Pa zbog Vučića. Zato što je Vučić, kaže, postao... Drugari, moram samo čisto ovako da vam kažem drugarski. Šansa da vam pročitamo poruku kad napišete pismeni iz srpskog treća godina gimnazije moji utisci u razgibavanju. Znači, šansa da to pročitamo je nikakva. Kratko, brzo, jednostavno, vidite koliko je toga. A žao mi to, mnogi su među njima stalni gledalci. Ja se trudim da neke duže, vidim da ima neku emociju, što se kaže. Zvonko, evo, primer dobre poruke, kaže. Ja sam pričao o Vučiću i na svim televizijama. Čovjek kaže, ja sam gledao Brazers, tamo ga nije bilo. Nije. Neka druga radnja i tamo se vole. Da, i tamo drugačije. Nema rasne i verske podele. Jeste. Baš sam gledao neke... Ja volim neke druge kanale, te sadržine. Dobro, razmenit ćemo te info. Kaže, svaki nam čovjek treba. Osnivanje novih stranaka je u redu, kada ne bi oduzimalo glasače u poziciji, kada bi se dogovorili da na izborima idu zajedno. Mislim da Vučić gleda samo koliko Đilas ima glasača, sa ostalima će lako... Pa ja mislim da ovi ljudi, svi koji su u protestima, plus da se širi ta ekipa, pominjali smo, ja verujem da je to jedna lista za izbore. Sve drugo što se mene... Slušaj, nek su i dve liste, neke, ne znam, levo, desno, ajte. Ali svi na izbore. I nema, ja neću da glasam zbog ovog, jel neću da glasam? Pa onda ništa, nema šta. Ja mislim da ovi ljudi koji su tu na ulici takvu poruku i šalju opozicionim političarima da bi želili da to mi, ti koji smo na ulici, budemo na jednoj listi, jel? A nadamo se, zato i pozivamo na jedinstvo. Da glasamo za jednu listu. Mi nećemo biti sigurno na listi, ali... Kaže Boris, ja sam u subotu u Novom Sadu krenuo da se penjem na stup, pao i razbio telefon. Šta sve neću raditi za dobar kadar? E, kaže, sad ode 100 evrića. Borise, šta ti kažem, drugi put oprezni, uzmi onaj selfie stick pa digni, imaš 300 dinara. Na štap nakačiš. Srki, kako je bilo u Zagrebu, Milane? Fenomenalno sam se proveo. Odlično je bilo, pričali smo na početku emisije. Divno druženje.
Jedna pozitivna kritika. Mnogo ste bolećivi prema ovoj našoj opoziciji. Ajde što su kompromitovani do srži svog bića, ali oni bre 7 nedelja nisu u stanju jednu protestnu šetnju da koordinišu. Kako će sutra državu da vode? Zašto vi i mi ne uzmemo stvari u svoje ruke? Dokle ćemo birati manje zlo? Zar zaista moramo onog Tadića da vraćamo? Ne želim da nigde drugde do u zatvoru zajedno sa Vučićem i ostalim političarima. U jednu onu buvaru da se smesti i nek improvizuju svoju skupštinu, a mi da vidimo sami šta ćemo i kako ćemo dalje. I Đolence, druže moj, ja na sve ovo mogu samo da ti kažem, odmah da uđeš i ti u politiku i svi drugi ljudi koji nisu. Ako vam se ne sviđaju ove stranke, pravite nove ili ulazite u ove pa ih menjajte iznutra. Yes, evo koliko je ove dečurlije nove. Nas dvojica to ne možemo, mi imamo ovaj posao. Prema tome, pa da nam napame da se mi bavimo politikom. Imamo, a mi smo tu da kenjamo, da korigujemo, da podržimo, kritikujemo, da prenesemo. Pre svega da prenesemo, da, jeste. Prema tome, ok, može neki političar, ali i moram da vam kažem još jednu istinu. Ovi su političari sa trenutno koje imamo. I još, kako se zove? Đolence. Đolence, brate naš, Đolence. Drugi opozicione političare trenutno nemamo. Sa sve ovim parlamentarnim, van parlamentarnim, levim, desnim, centrom, nemamo. Moramo da ih napravimo bolje, jel? Da gajimo neke bolje. E sad, da li vam se mnogi, neki ili mnogi od tih ne sviđaju? Možda, ne sviđaju se neki ni meni. A nismo bolećivi, nego od kako su počeli protesti, zapravo još pre od onog 3. maja, trudimo se da ne kritikujemo i ne razbijamo atmosferu koja je dobra, jer je najlakše sad sa strane nešto kritikovati i to. Međutim, s druge strane, vidiš da primetimo ono što se dešava. Primetimo sve nešto, prećutimo zarad opšteg dobra, zarad napretka, ali vidi, ako nemamo malo vere da će biti bolje, šta ćemo, da dignemo ruke, da kojim ponišno, onda... I drugo, ljudi, moramo da počnemo da se odvikavamo od toga da su političari neki gubavci, bre. Znači, kogod je krenuo u politiku, a evo ga, to je ono, ma koji, ma nijedan političar neće to za narod. Pa ne možemo s tim predznanjem u kafanu, jel, što se kaže. A ljudi, onda vi, kažem, onda vi i onda nema šta, jer nema druge. A vidimo, to... ovi protesti isto mogu da iznedre neke nove face. Bravo, da neko i hoće. Iz naroda... Znaš, ko što mi imamo pismene i pametne gledaoce, mi smo daleko od najpametnijih, znači gledaju nas i pametni, ali mi tu naravno smo neki ono dispečer koji te poruke, komentare, nešto, jel, oni nas navode u kom pravcu ide priča. Isto tako i svoj, možda neko u tom narodu kaže, vidi, ja bi mogu da probam, pa da vidimo. Jeste. Imam neke škole, neko znanje, ajde vidimo šta će se desiti. Što kažeš i ovi policajci, ovaj Mitić, što čovjek ide ono u park sa pištoljem jer kaže da su čuva iza njega, iza Milenkovića, jest, ono, da im se radi o glavi. Pa, ucene i sve kroz što su prošli, čuli smo sve na suđenju, jel? Tako je. Znači, ne možemo sad dignemo ruke, kažemo, kojih šiša. Drugo, mi smo sad praktično predpolitičko društvo, znate. Mi sad prvo moramo ponovo da se izborimo za demokratiju. Vidite da nam je ovaj ukro državu sa ovim svojima i da radi šta hoće, ponaša se kao da je to sve njegovo. I mi sad prvo moramo našu državu nama da vratimo, a onda da se delimo dalje. Tako, stani, pošto ima puno poruka, a moramo odjavu. Mnogo, a vidim koliko je vreme. Pozdrav iz Kurdistana. Imate našu podršku, a uskoro dolazimo pa da se pridružimo šetnji. Bravo. Pa bravo, ljudi, kako ste i do tamo stigli, svaka čast. Bravo, pa svuda nas ima. Kaže, da li može Serž da dođe kao gost? Kratko i jasno. Može. Pozvan je i Sergej. I hoće. Evo, daj da ga zovemo, nadam se da je usto sad, zovemo ga posle. Ovih dana da dođe. Taman imamo u planu nekoliko kolega da pozovemo do kraja sezone. Jelena Stupljanin i Boki, da nam dođu. Nadam se, ajde ljudi. Dobro, ovde Srki moramo... I malinare da pomenemo, juče su malinari, nemoj, evo, stigle, kažem ti, mnogo je poruka stiglo. Šta da radimo, kraj epizode. Jest. Protest malinara. Protest malinara, naše zlato, jer najbolja malina na svetu. 80% ljudi u tom kraju živi od malina, ovi su ispustili cenu na... Sa 200 dinara, sad na 150, kaže, zbog kiše, nema, sad će oni, tako će biti s mojom Kajsijom i sa svima ostalima, eto. I sad će da počne prosipa, nadam se, da nemojte prosipati malinu. To, ba, nemojte tako... Zezaju ih ovi što drže hladnjače, kažu, zezaju ih država sa otkup, pa mislim... Pa mislim blokade, nema druge. Hvala vam što ste ovo jutro proveli sa nama i sutra nastavljamo dalje mentalno razgibavanje od 9:05. Pozdrav svima, narode, čao. Živi bili.